novi video, ja sam Marko Rajčić i kao što vidite u ovom videu pričamo o tome da jedva čekam. Šta bre jedva čekaš? Pa kako šta? Pa sve. Sve, a? Eto, čuli ste šta Rajčo kaže, on jedva čeka da uradi sve. Sad, koja je suština ovog videa? Znači, suština ovog videa je da se vi dobro osjećate pre nego što stupite u bilo koju aktivnost, jer ako se ne osjećate dobro, vi ne možete da uživate u onome što radite i šta je ishod? Loš rezultat. Ovo sad snimam, znači, ne pre nego što vi izađete u grad ili pre nego što odete sa društvom negde ili pre nego što počnete da gledate neki film, sve to ono što vi jedva čekate da se desi, zaista ste uzbuđeni pre nego što krenete da gledate film, pre nego što izađete na neku žurku i sve to, ali da li ste uzbuđeni kada treba da krenete da učite ili, mislim, ima dosta sportista, ali nekada znaju da ih očekuje težak trening, pa da li jedva čekate taj težak trening ili idete tamo, to će biti mučenje tamo vam. Sa lošim mentalnim stavom, znači ako imate neko loše očekivanje od te aktivnosti koja vas očekuje, normalno će biti loš i ishod. Jer pazite ovo, opšte normalno, znači svi koji idu u školu, svi koji idu na fakultet, učenje, ne, i onda kad, mislim, to će naravno učiniti da se vi loše osjećate jer morate da radite nešto na silu, onda vi to doživljavate kao mučenje. Sednete, krenete da učite, šta se uglavnom desi, ili zaspite zato što vam je dosadno, nećete da se zainteresujete, ili zato što, ili recimo ne možete da zapamtite onoliko koliko ste htjeli, ili vam lutaju misli na 300 strana, razmišljate o nečemu desetom, znači, i šta se onda desi? Loš ishod. Odete na trening, ajde radite tako kako radite, ali ako nemate izgrađenu pozitivnu vibraciju, da kažem, prema tome što radite, kada dođe onaj trenutak da recimo trener zada da se odradi nešto malo teže, vi ćete mnogo lakše odustati od toga jer vi to doživljavate kao mučenje, a ne priliku za napredak. Znači, onda kada je najteže, tad treba osmeh na lice, pogurate još jače, jer onda napredujemo. Suština videa, morate da se dobro osjećate pre nego što stupite u bilo koju aktivnost, pogotovo u one aktivnosti u koje ne stupate sa osmehom, onako srećni. Znači, morate da promenite razmišljanje o tim aktivnostima koje jednostavno znate da morate da odradite. Tako da, kada treba da učite, kažite jedva čekam da učim. Učenje je zanimljivo, ima da naučim sve što sam planirao, sve ću da zapamtim. Ma što pričaš, što je ti lud? Dečko, pusti me da radim svoj posao. Ili recimo, kada iščekujete trening, znači čekate da dođe trening, kažete jedva čekam da krenem na trening, jedva čekam da im šta će sve tamo dobro da se desi, jedva čekam da im kako ću dobro da radim, ima da izdominiram i sve nešto tako u tom fazonu, naravno prilagodite sebi. Vi opet, si normalan. Ma dečko, jedva čekam da te prebijem. Vidite kako se problemi sklanjaju od vas kada kažete jedva čekam. To je bilo sve za ovaj video, verujem da ste izvukli pouku, znači mnogo je važno da se dobro osjećate pre nego što krenete bilo šta da radite. Iz tog razloga ja nisam ni snimao u posljednje vreme, znači sada se mnogo dobro osjećam i želim to da podelim sa vama, a vi ako imate neko pitanje, javite se slobodno, neki predlog šta biste želeli da snimit ću to rado za vas. I naravno, nastavite da pratite, Rajčo vas obožava, to je sve za ovaj video. Pozdrav!